prijatelj kanala, Gramno. Hvala se svi prijatelji, sam došli u novi Clash Royale video. U današnji klip otvaramo Mega Lightning Chest, ali pre toga igrao sam onaj neki challenge, snimio sam neka silno otvaranje ovde i na kraju ništa nisam vama prikazao, tako da otvaramo neki epic chest. Dobio neke gluposti, ništa pametno, okej. Posle toga još jedan epic chest, zmaj, garci, princ, a me hoće ovi prinčevi i mirror, mrtvi, ništa pametno opet. Posle toga, još jedan epic chest, zašto da ne, gde su dva, tu i tri, onda neke gluposti, neke koji čarije, ništa pametno, sve neke budalaštine. I na kraju, war chest, iz prošlog rata, 8000 zlatnika, to je lepo, elite barbari, to je jako cool, minion horda, ništa mi ne znači. Onda smo dobili zepize, stalno dobijem zepize, znači ne znam zašto, ali uvek, giant skeleton, spear goblini bit će zlata, 1600 zlata druže od spear goblina, lalvera, onda ovi tombstoni, to mi ne treba, bit će legendarne, to ajde, koja je legendarna, daj neku dobru, daj neku sjajnu, neku brutalnu, neku odličnu, neku vrhunsku, daj! Uvijek vrate, znači dobijem ovo što mi ne treba, majke mi, znači uvijek ono što mi ne treba, neke budalaštine. Ali ajde, nema veze, evo neki kvec smo uradili, šta kaže musketiri. Dobra, ajde, okej, otvorit ćemo uskoro Giant Chest, kaže igri Valkyriju, ja druže ne igram Valkyriju, kad ću napriti Valky Damage s Valkyrijom, nikad. Ili imaš zdoniraš, suradi, šta, počeo rat, nije počeo rat, odigrao sam rat, izgubio sam rat, ja fuck. Inače, nudi nam nevjerovatan special offer za Valkyriju, kaže za 250 gemova kupi i kaže dobijaš 200 kartica plus zlato. Pošto mi Valkyrija ne treba, mogo bi možda da kupim, ali ajde, nema veze koja je šiša. U šopu Miner, vama niki smajlići, ove gluposti. Međutim, šta je zanimljivo, što sam ja uopšte danas snimio video, zašto sam danas uopšte tu? Izašao je novi turnir, ja sam osvojio Mega Lightning Chest, to jest nisam osvojio Mega Lightning Chest, osvojit ću kad dam 500 gemova, kad pljunem na sunce, bit će zlata, bit će gemova, bit će svega, pazi ovo, za dlaku sam uspeo, za dlaku, trenutno sam najbolji od svih mojih saigrača u klanu koji su igrali, a boga mi su igrali, znači lepo sam odigrao, super, uzao sam sve nagradice, znači nema više nagradica, pazi ovo malo glupavo da nema posle nagradice, recimo daj na 30 nagradicu, ne znam, 100.000 zlata ili tako nešto ko dođe, to ćemo odigrati jednu, čisto da vidimo kako se nalazim, da vidite kako ja izgubim i koji dek igram. Inače, ovo je, iskreno mislim, jedan od najboljih dekova koje uopšte možete da igrate u turnirima ovim. Znači, on baca ovo, ne znam koji će mu to, hoće odmah da umre, oj trolo, hoće kao da izgubi. Dobro, aj ti izgubi druže, evo, ne brini ništa, ja ću te pobedim brzo. Ja ću brzo te pobedim, koliko mogu da dođem pobeda. Kaže, good game, druže moj, good game, dobar si bio, borio se hrabro, snažno, dao sve od sebe, ali jednostavno, kad je vidio protiv koga igra, lik je rešio oba da odustane, lik je rešio se, ne muči više, kaže, ju, deću protiv Nexusa da igram, Nexus je master igrač, jesam master, nisam bio odavno master, prošli mjesec nisam bio master, ali sam master igrač, ustvaru master 2, master 3, master 5, ne znam, ali uglavnom deću, kaže, su prije Nexusa da igram, on je tako dobra igračina, čim je video, samo se demoralisao i jednostavno izašao, bio je parlamentaran, rekao gde mogu protiv Nexusa da igram, izgubio sam i ja ovako pošaljem jednu raketicu, nisam džabi dao 50 evra za onaj ofer. I dobro, ovo nije najbolji reprezent ove partije igre, ali dobro, bit će bolje, ja se nadam da će biti, ćemo se bolje snaći u sljedeću, evo 13. pobjeda, šteta što nema neke nagrade, ali ajde, Dima, možemo u 14. Neko da igra fair i pošteno ili nekom da totalno srušimo nade i šanse za bilo kakav dobar i fin plasman. Ajde, ima šta možemo da uradimo. Evo ga, aha, bandit, mi ću pa... Oma peku, odmah, odmah, znači, zdravo peka, dobrodošao, baaa, neki ga peka, pola helta ode, baaa, gotov, gotov, druže, uništili ga. Sada ima šta peka možda uradimo, možda podržimo nekako peku, daj neki support za peku, podrška za peku, pozovite 555-88-16... Odustao! Ja kad im šta je ovo? Ljudi vide, vrate, su prije Rexara izdigrao. Da, vrate, što nisu ovako igra kad si imao dve pobjede, a ne? Ja ne znam šta je ovo. Znači, probaju, vide da ne mogu ništa i ljudi odustanu. Znači, evo koliko ću pobjeda doći ovako, znači, ne znam, ali ajde. Znači, pazi ovo koliko ljudi boje se, plaše se, jednostavno kad vide moćnog Supreme Nexusa, nevjerovatnog, snažnog i prekrasnog Supreme Nexusa kad su vidjeli i mene i kako igram peku, znači to je to, kraj, znači moram da ubacim peku u moj glavni dek, očigledno čim ljudi vide izbacim peku znaju da je to to, ovo izgleda imao Hoga je bacao Hoga i zna kad ću, evo 14, ajmo možemo 15 da imao, koliko možemo da nagurao i pobjeda, jer ne mogu da verujem da ljudi čim vide mene vrate odmah, odmah predaju. Nemojte ljudi, ako vidite nekad mene, nemojte predajte, igrate sa mnom proti mene slobodno, možete čak i lako da me pobedite. Ajde imamo šta će ovaj da baci, hoće ti izbaci opet Hoga pa mu ja bacim peku ili šta će da uradi. Bandit ide, on je bacio Nightwitcha, okej. Mi sad imamo ovo, on je bacio tu boga mi lepe eliksire uložio, okej. Mi sada probamo nešto ovako.
Znači, bacili smo vamo Electro Wizarda, pa smo bacili Royal Duha i sad on opet ide na dve strane, da imamo kako će se obraniš, ali imaš neku odbranu. Jel imaš? Aha, vamo imaš vetar, vamo imaš zmaja, okej, okay, dobro, dobro, nije loše, aktivirali smo ti sve tri, nije loše, ovo će polako da umire. Mi sad čekamo zmaja da napadne, pa će bacimo ovo ovako, iza, to, to, to. I onda on takad se ponada, kao ja sad se nešto uradi, ono bam izleti bad nit. Sad mi ponovo idemo na dva fronta, idemo, letimo, bam, ali bacio Nightwitcha. Mi imamo, pravimo neke štete, nije loše, vešta će da umre, znači ne može ništa da nam uradi, možda da ga podune. Sad ćemo, sačekamo sad malo da imamo šta će biti njegova reakcija, možda izbacimo peku. Peko bi mogla, znam, mogla, mora neki ide vamo levo, brate, ajmo peko legendo, peko majstore, samo polako, peko. Hoće onda napadne, u, on je bacio vamo neku opasnu karticu, dobro. Dobro, nema veze. Nije ništa Google Cloudova izgubljeno. Nema Nightwitch da baci iza, tako da to je okej, okay, super. Mi idemo full frontalni napad na kulu broj leva. Da vidimo da li možemo nešto da uradimo, da li možemo nešto da učinimo, da se ova kula sruši, da se ova peka probije i da napravi darmar i totalni haos. Možeš li to, možeš li to peko da se probiješ, možeš li toliko da učiniš za mene? Peko, ja verujem u tebe, bravo! Bravo, evo sad treba samo da odbranimo ovu kulicu, treba samo, oh fuck, ovo neće biti dobro, ovo neće biti dobro nikako. E, može bandit da se konekta na ovog vamo, ajde bandit, ajmo, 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 baj to, to bandit, to, kaka napad, kaka diverzija, evo umreće ovo, sad će da umre i ovo, neće Wizard umre, neće, bravo Wizarde majstore, bravo Wizarde legendo. Mi će bacimo peku jer je ova kula gotova, od ove kule nema ništa, peka ide, on ima eliksira, ima čime zaustavi peku, peka će ide, peka će se probije, peka će, o ne, ne, log, ne mogu biti Wizarda, ne, je on mrtvi Wizard, odmah umre, ajde peko, možeš ti to, bravo, ubijaj, kolji, lemaj, ubijaj, rokaj, da možda zepujemo, može, zepovali smo. Jel može nekog damage-a? Ne može nekog damage-a. Sranje! Sranje, u velikom smo sranju i problemu, moramo hito bacimo peku. Mora hito bacimo peku, peka stiži, peka gde si, kuće ovaj dide. Ne znam, nije se probio na vreme, nije se probio dobro. Moramo hitno da srušimo ovu kulu. Peka udrijače, peka, peka pravi štetu, peka ne daj nas. Peka bori se, brani našu kulu. Peka brani nas od zla, dobro je peka. Ne, ne ovaj smrad. Ne da nas ubije, 300 helta, vama ostalo 400, šta da radimo, da li možemo, da li da završimo, kako, on baca grom, da li ima još neku kartu, šta će da uradi, da li možemo nešto da uradimo, ja se nadam, bacio zep brzo, bacio sam zep i on, aaaa, bacio je lok crko, da bog da ih zepi sve, i eto, izgubili smo na kraju, ipak smo stali na 14 pobjeda, iskreno sam dobar bio, baš se borio jako i snažno, ali eto, mislim da sam najbolji u celom ovom klanu, ljudi, eto, gledajte, učite od mene kako se igra, ko ćete da iskopirajte moj dek, evo, izvolite, iskopirajte, a mi idemo da kupimo ove nagrade, da vidimo šta ćemo sve da dobijemo. Jedna legendarna kartica, može, okreće se, vrti se, izleće, koja će to bude, Inferno, zmaj, može. Može zmaj, prihvatam. Jedan token komada rare, 10.000 zlatnika, jedan chest tipa magical, 1.500 zlata, tri... Kad je ovaj chest postao ovako sranje, nek mi neko objasni, molim vas. Znači, molim vas, nek mi neko objasni kada je tačno ovaj chest postao ovoliko sranje. Ovoliko, ali baš ovoliko sranje da je, nisam znao, brate. Pogledajte koliko je ovo sranje, ovaj chest. Jedan chest komada lightning, zlatnici, minionsi, betremovi, boleri, bolere nećemo, frizove nećemo, tornadoje nećemo, poize nećemo uzeti, bombere ništa mi ne znači, isti đavo, ovo isto mi ništa ne znači, isti đavo, i to je to, lepo, lepo ubod. Jedan token komada rare, 10.000 zlatnika, jedan chest komada giant, 3.000 zlata, da je više nego magical, jebo, to se dopisujem, sorry, to se kažem, oho, Royal Recruci, jedan Arrow, i na kraju Bomb Tower, iako je sranje. Jedan chest komada Legendary, koja će da bude karta, daj mi neku dobru, daj mi ne, ponovo Inferno zvaj, šta je ovo ljudi, ovo namešteno, rigovano, rigovane kartice, jedan token komada rare, 10.000 zlatnika, i čampion, najveći, nevjerovatniji, ogromni, ogromni, on najjači chest na svetu, chest komada Super Magical Lightning, chest Super Magical Lightning, da, dobro ste čuli, 8.000 zlatnika, može, bomberi, prihvatam za sada, Spear Goblini isto, Ice Golemi, to ću da zamenim, Dart Goblini možda ostavim, Healovi ću da zamenim, peka to, neka je peka ispala, bravo, peko, jedan chest komada Lightning, o, koji ćemo dobio, šta će ispade, o, Lumberjack, gospodin Lumberjack, Lumberjack, ajde Lumberjacka, zamenimo Sparky, neću bre mrtu Sparkija,
Bandita, ajde ostavit ćemo bandita, neka bandita. Ovo nećemo, ovaj heal, mrš heal. Inferno Tower ću da prihvatim, okej. Spear Goblin, ja možda zamenimo, možem, a fuck, ništa nismo dobili. Imamo još 4 strajka, ajde. Brate, ovo menjam, a ništa ne dobijam, ajde, može ovo. Peka, mini peka, može, Dark Goblin, sve bi ostavio realno od ovoga, iskreno. Iskreno bi sve ostavio, ali ajde zamenit ću ovo, pošto mi ništa ne znači, možda dobijemo neku karticu, možda i ne dobijemo. Nema veze, ajde, op. Grudva, super što zamenio, neka grudve, dodatni zlatnika. Koliko sam star poena dobio, 9000, au, druže, baš dobar čest, baš brutalan. Ja već dugo vremena želim da maksujem peku, želim da je dignem na veći level, želim da napravim od nje normalnu karticu, međutim, ne da mi se nikako. Danas ćemo, nemamo dovoljno star poena da se uzme neki skin, nažalost, imamo 4000, ali možemo da maksujemo neke kartice. Spremio sam novi kartica za dizanje, recimo ova u level 11. Spremio sam ovu u level 11 isto. Spremio sam ovu u level 11. Ne znam zašto dižem moje kartice level 11. Ne pitajte me zašto, ali dobro. Jel imamo još nešto što je spremno za level 11? Izgleda da nemamo. Ne, mislim da smo sve podigli. Koju bi danas karticu mogli da maksujemo ili tako nešto? Vizar da bi možda želeo da maksujem, ali nemam. Jednostavno nemam. Ne mogu to da uradim. Vamo imamo nekog zlatnika, nešto. Vamo ne sve, 50.000. Ništa ne možemo da uradimo. Da li Royal Recruce ili... Koju karticu da dignemo na max level, ne znam da li je ovo bure, ajde možda bure, ajde bure, ture bure valja, bure ture gura i evo je ljudi nova max level kartica, level 13, max level, smo dobili neke sjajne stvari, pa baš i ne nismo, jel možemo još neku da dignemo, ajde ostavit ćemo jednu za sljedeći video i možete imati dovoljno poena i za neki skin. Tako da eto, glasite, ovo bi isto volao karticu da dignem na max level, ali ako se teško dobio epic card, te će se utepam. Imamo raznih, brate, ovih lava bi teo da stresijam. Sad bi volao jednog mega knighta, dobijem, neće niko da mi da mega knighta. I onda ćemo inferno zmajeve, dignemo na 12. level, neki ide život, jedno se živi. Ćemo možda i elektrovizar da i tako to, ovo bi isto volao. U stvari, peku bi volao prvu. Peku bi prvu volao da dignem na next level, ali nemoj dalje dovoljno kartica, tako ćemo iskuliramo. To je to, ljudovi moji, za današnji video. Ništa više nema interesantno. U stvari imamo bre tokena. Možemo epic da tražimo peku. Ajde, dajte mi gospođu peku. A damo, a mogu sam njih da tražim, a neću koga žiža. Dajmo vam tornado. Znači, tornado uzmite. Dajmo vam rage, uzmite slobodno. Klon, slobodno uzmite. Šta još dajemo? Huntera, može, ajde neku popularniju kartu, možda boli. Ajde, evo, slobodno. Evo, uzmite, dajem vam, sami dajte gospođicu peku. Ili imamo još neki token, imamo. Šta možemo tražimo? Možemo tražimo... Šta možemo tražimo? Možemo tražimo... Wizard, ajde Wizarda, šta dajemo? Dajemo golema, izvolite, healove, izvolite. Mega minion, ajde njega ćemo ostaviti onima. Ostavit ćemo ga, šta još dajemo? Izvolite, može ovo bre, on neće imati kusuti nikad, može i on, izvolite, Barbarian Hut, može, evo izvolite, evo, izvolite ljudi, izvolite, dajem, imamo još neki token, imamo common token, šta možda tražimo, grudvo, aj skupljamo grudvo, brate, ajde, grudvo, dajte mi grudvu, dajem vam, ova govna vam dajem, ovo isto vam dajem govno, šta još dajem, dajem top, izvolite, top, ova ima milijardu, šta još možda nešto dajem, ja možeš da im dam, neću ništa da im dam, ništa neću da im dam, ili ću možda da im dam, da li ću da im dam, neću da im dam, evo vam bre ovo govno, evo, prihvatite, uzmite moj, ovaj, rešite me, ili imaš nešto, nema više ništa, to je to ljudi, to je to, sve smo uradili, sve smo odigrali, super je bio turnir, dosta se zabavio, eto, uzem 14, pišite u komentarima koliko ste vi uzeli pobjeda na ovom turniru, treba bi uskoro da igre malo trofeje, mada koga šiša, koga briga za trofeje, čekamo novi challenge, doniramo karticu i ako vam se ovaj video svidio, lupite like, subscribe se na kanal i vidimo se u sljedećem Clash Royale videu, ćao!